Ona je se okotila tamo i onda smo ih pri... Pa kažite, kako se to desilo? Počelo je sve? Počelo je sve dok 31. marta. 31. marta u 7.20 izjutra, kada je moja čerka, dok sam ja prala sudove, viknuli iz dnevne sobe, mama, dođi da vidiš nešto. To nešto bilo je štene. Čekajte, dobro. Tako, baš tako, a možete ponovo da, ako nije uspelo. Da, čekaj, moram da se pomerim jer sam u kontri. Malo štene. I onda su se oni svi štenici, dva, pa posle dva sata još dva, da. Oštenili tamo na divanu. Hoćete reći na ovom letnom divanu? Tamo trosedu. Da. I Kleo i bebi su bili u sredinje, a s jedne strane Anika, s druge strane ja. I Kleo, stvarno? Onda smo preneli štenice ovde. Da. I onda je mama došla kod njih. A onda je Anika uspela da sedi sa njima ovde. Da. I slagala sam, naravno, troje se tamo rodilo, a četvrto ovde kad smo ih preselili. Ovo najduže. Jeste, sa sve Anikom koja je sedela tu pored. I, molim vas. I onda je Anika sedela tu pored njih. I gleda što gleda. I rodila se četvrta biba. Najduže, kao da je jasavičarka. I onda je ona... Gleo kako